Dobar dan, dobro vam došli. Hvala što ste sad uzeli podučaj u velikom broju. Danas imamo konferenciju za novinare koja je posvećena Valjevska pivara ove godine slavi 166 godina postojanja. Kroz RTS-a 26. Mi smo eto malo stariji brat samo koji hoće da pomogne mlađem da preživi ova vremena, pogotovo kad je reč o jednoj akciji koja ima zaista jednu široku, široku zahvalnost i mladih ljudi koji učestvuju na tom krosu i svih onih organizatora koji žele da taj kros što bolje uspe. Menadžment Valjevske pivare je zaista pokušao svih ovih godina da bude jedna društveno odgovorna kompanija koja je svoje mesto nalazila u svim velikim akcijama, pre svega u gradu. Želili smo da to uradimo na jednom višem nivou i to smo zaista uspeli ovde sa Savezom atletskih talenata. Mislim da je dovoljna cifra da, kad kažemo da je ove godine 460.000 mladih ljudi bilo na stazi, kad je za zadnje tri godine to preko 1.200.000-1.300.000, to je nešto što je zaista naš veliki ponos i zadovoljstvo, jer smo time zaista pomogli jednom velikom broju mladih ljudi da se uključe u sport, da nisu na ulici, da pokušaju da izbegnu sve stranputice i sve probleme koje ovaj život nosi, a da se uključe na neke prave stvari gde će zaista svojim pravim sportskim aktivnostima omogućiti sebi jedan normalan i zdravi život. Smo ponovo afirmisali Atletski klub Srem, nego smo i napravili novi Atletski klub Sirmiju, koji je vrlo brzo potom postao najuspešniji klub u zemlji. Temelj krosa RTS-a unazad tri godine zajedno sa državom preko dva ministarstva prosvete i ministarstva omladine i sporta, kros RTS-a želi da dobije novu injekciju, novi impuls za novi napredak. Imamo ideju da se priredba transformiše ponovo. Kako i šta ćemo učiniti ne u 2017. nego najverovatnije u 2018. ili 2019. godini, vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju mi se ne zadovoljavamo postignutim rezultatima. Želimo i bolje i više. I to je budućnost svake sportske priredbe. Jer ako se učaurite, od napretka nema ništa. I verujem da će Valjevska pivara, koja ima izuzetan rukovodeći tim, koji takođe iz dana u dan želi i bolje i više i ne zadovoljava se postignutim, pomoći da ostvarimo sve ideje. Sve zarad zdravlja naše dece, zarad zdravlja nacije. Mirko Vujaklija je sa moje desne strane. On je generalni sekretar Saveza atletskih talenata Srbije. Oni su ugovorom sa RTS-om već 9 godina stožeri ove priredbe, glavni tehnički organizatori priredbe koja ima 3 takmičarska dela i 2 kampa. I oni ulažu maksimum. Na čelu tog saveza je Snežana Pajkić, evropska šampionka iz Splita sa evropskog prvenstva na 1500 metara, a u timu je i Dragan Zdravković, šampion Evrope na 3000 metara u dvorani iz 1983. godine. Takođe, legenda naše atletike. I mi svi zajedno hoćemo i bolje i više i hoćemo da Valjevo, vaš lepi grad, bude i dalje rasadnik atletskih talenata, da se pomogne tim malobrojnim atletskim zanesenjacima odavde, da i dalje izgaraju u svom poslu i da pored Tamare Marković, odnosno Sasa Laški, imaju i nove reprezentativce. I Tamara je dete krosa RTS-a, baš kao i Ivana Španović, Tatjana Jelača, ili futbaleri Kolarov, Ivanović, ili sadašnji ministar privrede Nedimović. Dakle, sve je to kroz RTS-a. Mi stipendiramo najbolje, najperspektivnije itd., ali pomažemo one koji su na ovaj ili onaj način sprečeni da izgaraju u nekim drugim životnim poljima. I na neki drugi način.
Do sada Valjevo nije realizovalo tu želju tadašnjeg čelnika grada. Jordan je nesumnjivo to zaslužio jer je jedan od najvećih reportera u Italiji, ali da nije te i simbolične pomoći države i velike logističke podrške, sasvim je izvesno da Krosan, izvolite, ako ima pitanje. Mi vam želimo da živite koliko i mi. Da se da. Možete reći je bolje. Pa za sada. Za sada. Pa bi čudo da kolege, pošto je ovo postoje da kolege doći